Od 20. juna do kraja godine u okviru projekta Znanjem do posla otvoren je javni poziv za kompanije koje su u potrazi za obučenom radnom snagom. Do sada je prijavljeno 10 kompanija. Upravo se kroz ovaj projekat organizuju obuke na radnom mestu, a više od 80% kandidata koji prođu obuke u kompanijama dobiju zaposlenje, kaže Mira Zlatković iz Job Info centra. Mi trenutno radimo na realizaciji jednog programa obuka na radnom mestu u Nišu sa kompanijom Oftronik. 10 kandidata nam se tamo obučavaju za operatere u izradi optičkih elemenata. I ovo su programi koji se organizuju direktno u kompaniji. Oni sklapaju ugovor sa kompanijom, svakodnevno su tamo, uče kroz rad sa iskusnim mentorima i za taj svoj rad dobijaju i mesečnu naknadu, tako da je to njima neka motivacija i podsticaj da se pokažu u što boljem svetlu i naravno na kraju da ta obuka rezultira zaposlenjem kod kompanije za koju se obučavaju. Završena je prijava kandidata za obuku na radnom mestu u Alatnici Krstić. Reč je o obuci za 3 CNC operatera. U narednom periodu javni pozivi biće objavljivani i za kompanije, ali i kandidate. Mi prikupljamo još uvek prijave zainteresovanih kompanija. Kada program bude odobren od strane projekta, raspisujemo poziv za mlade. Sve je to dostupno na našim društvenim mrežama putem medija, tako da mladi mogu da budu informisani o tome, ali svakako i informišemo lica koja se nalaze u našoj bazi, a i naš Job Info centar stoji na raspolaganju svim onim zainteresovanim, pa mogu da dođu svakog dana od 9 do 14 sati i raspitaju se o postojećim i mogućim programima gde mogu da se uključe. Projekat Znanjem do posla finansiraju vlade Švajcarske i Srbije. Pomaže smanjenje nezaposlenosti kod mladih kroz razvoj programa vanškolske obuke za one poslove koji se traže na lokalnom tržištu rada. Program Znanjem do posla je počeo 2015. godine i uspešno se realizuje u Pirotu, Kruševcu, Kragujevcu, Knjaževcu i Novom Pazaru. Prošle godine je proširen na još nekoliko gradova u Srbiji.